U protekle 4 nedelje kampanje predstavili smo građanima Pirota našu odborničku listu profesor Vladica Tošić Pobeda za sve SDS LDP. Predstavili smo sve naše odborničke kandidate, vrlo detaljno naš program, ciljeve i ponudili konkretna rešenja. Takođe, predstavio se profesor Vladica Tošić, naš kandidat za gradonačelnika Pirota, čovek koji ima kapaciteta da bude prvi čovek ovog grada na suštinski kvalitetniji način. Tokom kampanje razgovarali smo sa mnogobrojnim građanima Pirota i obišli mnoga sela. Drago nam je što su svi oni veoma pozitivno prihvatili našu listu i zdušno je podržali. Ljudi teško žive, nezadovoljni su, imaju velike probleme, naročito u selima. Svi njih se političke partije sete samo u kampanji, obećavaju brde i doline, a između izbora svi na njih zaborave. Problemi se svakodnevno moraju rešavati, sistematski. Ljudi hoće promene, muka im je od svega. Drago nam je što su nama videli ljude koji mogu i imaju kapaciteta da te promene izvedu. Zato pozivam Piroćanke i Piroćance da izađu u što većem broju, da shvate odgovorno svoju građansku dužnost, da izađu na glasanje i biraju. Tražimo od građana da podrže jasno našu listu profesor Vladica Tošić Pobeda za sve SDS LDP, da zaokruže čistu peticu na listiću za lokalne izbore i na taj način glasaju za ljude koji imaju znanja, veštine i što je najvažnije, želju da urade nešto najzad suštinski i kvalitativno dobro za ovaj grad i za sve građane da bolje žive.